4. januara stigao je još jedan paket elektronske opreme koju donira firma Comtrade. Nedavno je ovakvu opremu dobilo komunalno javno preduzeće Đunis. Ovo je više ne znam nija koja po redu donacija i ozbiljan je novčani iznos u pitanju, a nije poslednja i nastavit će se narednih dana. Mi samo želimo da javnosti pokažemo da dakle ljudi koji ovde dolaze, ljudi s kojima se dogovaramo, poštuju taj dogovor, a mi ne zloupotrebljavamo to u neke druge svrhe osim onih za koje je potrebno da se ta donacija realizuje, jer zaista se ona realizuje onako kako je dogovorena. Dom zdravlja je to neophodno, pacijenti ne smeju da trpe, dom zdravlja unapređuje svoj rad i mi moramo da pomognemo da taj proces se nastavi dalje i da ide napred. I zahvalnost naravno firmi i mom drugu Vesijevu Simoviću koji je zaista dosta pomogao. Ja ga očekujem negde do kraja meseca ovde u gostima, da mu se zahvalimo za ovaj deo do sada i da vidimo dalje šta još možemo da uradimo, jer zaista ta donacija će biti više milionska, to više nema nikakve dileme, to je već do sada na osnovu onoga što je isporučeno sasvim jasno i naš cilj je sve ustanove, sva javna preduzeća i lokalna uprava da budu potpuno modernizovani i da budu spremni da idu u korak sa onim izazovima koji nas čekaju, a čekaju nas veliki izazovi i ove i narednih godina. Računarska oprema ovoga puta otišla je u Ubski dom zdravlja. Ja ponovo da se zahvalim na ovoj donaciji u kompjuterima. Pošto ste me pitali za prethodnu donaciju, prethodna donacija je bila u sušenom uglju s kojim smo snabdeli seoske ambulante. On je stigao negde decembra meseca, zahvaljujući predsjedniku opštine i njegovim poslovnim vezama sa direktorom Kolubare, tako da moram da se zahvalim jer u ovom momentu ambulante ne bi imale grejanje zato što je situacija u zdravstvu tako teška. Pare za energente smo potrošili. Ugovor za prošlu godinu za 2012. je samo 4% bio veći u poziciji energenata nego za 2011. A sami znate koliko je bilo povećanje cena benzina, koliko je bilo povećanje cene mazuta, tako da ne bi mogli da se uklopimo za seoske ambulante. Ono što očekujem, ja moram da kažem i ono što očekujem, je da ćemo posle ove donacije nastaviti dalju saradnju, a to je u smislu izvršenja budžeta za 2013. godinu, na kome ponovo moram da se zahvalim jer konačno da je zdravstvena zaštita u jednom od opštinskih budžeta dobila svoje mesto i zahvaljujem se odbornicima koji su to glasali, predsjedniku opštine, predsjedniku skupštine. Moramo da vidimo, evo, od juče ujutru na moju veliku žalost, zvali smo Republički zavod za zdravstveno osiguranje, zvali smo filijalu Valjevo, krenula je naplata poseta, odnosno usluga deci. Do sada smo imali 3 deteta kojima je morao to da se naplati. Na neki način da nam opština pomogne, da deca ne plaćaju, jer deca smatram da nisu kriva što roditelji nisu platili porez i ne mogu da se overe zdravstvene knjižice. Zamolila bi sve stanovnike da obrate pažnju na dečije knjižice, da obrate pažnju da li mogu da odu ovde do ispostave Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, da overe svoje knjižice, da overe dečije, ako ne može, da se nađe nekoga načina da se pomogne da bar deca ne plaćaju. Prošle godine smo se nekako premostili, deca nisu plaćala, ali od juče imamo, zvali smo ne znam koliko puta, neće ni da čuju u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, moraju deca da plaćaju. Tako da nađemo, nije to. Pazite, ja prošle godine kad sam donosila odluku da deca su oslobođena plaćanja pregleda, pregled lekara specijaliste je bio nekde oko 500 dinara. Smatram da dom zdravlja ne bi zaradio na tim parama, a detetu 500 dinara znači za voće i za mleko. Mislim da ćemo naći neki model, jer na četvorci imamo dovoljno sredstava u budžetu, četvorka još uvek nije po pozicijama raspoređena, naćemo neki model da se deca najugroženiji da se pomognu i da ne plaćaju usluge u domu zdravlja. Još jednom da se zahvalim na ovoj donaciji i da napomenem da dom zdravlja ima u samoj zgradi 40 računara, a u seoskim ambulantama još 8 i da su svi iz 2009. godine. Tako da lagano krećemo sa zanavljanjem. Predsednik opštine izrazio je spremnost da se problem overe zdravstvenih knjižica što pre reši. Ja sam govorio ljudima da oni koji nisu u mogućnosti, a imaju maloletnu decu, da će biti oslobođeni plaćanja pregleda, to jest da će imati zdravstvene knjižice na osnovu kojih će moći da ostvare svoje pravo na besplatan pregled. I to je funkcionisalo 2012. godine, sad čujem da od direktorke da postoji određena vrsta problema, spreman sam koliko danas da krenemo to da rešavamo. Svi oni koji, dakle, nemaju iz razno raznih razloga mogućnost da
overe svoje zdravstvene knjižice, a imaju maloletnu decu, opština će naći način da to realizuje, jer smo to ljudima obećali i tog obećanja se moramo držati. Dakle, mi ćemo i danas ili u ovim danima koji su ispred nas da nađemo modus kako ćemo to da rešimo, ali deca neće plaćati preglede, bar dok sam ja tu, dok me noteraju, posle ćemo vidjeti. Hitna služba u Upskom domu zdravlja u funkciji je od 1. decembra sa 5 ekipa. Negde početkom novembra dva lekara su završili urgentnu medicinu, doktor Dragan Živković i doktorka Rajka Rajković, tako da su se stekli kadrovski uslovi za formiranje hitne. Trenutno je hitna formirana kao posebna služba sa 5 ekipa, 5 lekara, 10 sestara i 5 vozača u postojećem prostoru u domu zdravlja. Odrađena je kompletna projektna dokumentacija za prostor bivšeg ATD dispanzera. U budžetu za 2013. su opredeljena sredstva i ja se nadam da će to moći da se završi sa 1. martom, da služba hitne medicinske pomoći bude u novom prostoru. Znači, građevinska dozvola je pribavljena, sredstva u budžetu obezbeđena, nabavka je male vrednosti, tako da to može da ide nekako brže i do 1. marta. Mislim da ne za nekih 20 radnih dana da bi sve moglo da se završi. Radovi su u smislu znači izrade rampe za invalide, ta zgrada nema prilaz rampi za invalide koja će, boga mi, biti nekih 10 metara dugačka koliko sam ja videla. Stavljanje jednog ležećeg policajca u dolazeću ulicu, formiranje nasrečnice iznad te rampe, iznad samog ulaza da ne bi došlo do prokliznavanja stepenice i rampe, senzorskih vrata na samoj čekaonici, čekaonica ostaje ista, ordinacija ostaje ista, vrata se buše između ordinacije i bivše filmoteke i ove dve prostorije preko puta ostaju iste, samo što se spuštaju plafoni i uvodi se nova rasveta. Mislim da prozori neće morati da se menjaju, nešto u smislu adaptacije sanitarnog čvora tipa promene lavaboa, ne znam, okvirna vrednost može da bude maksimalno do 2 miliona dinara, ako predsednik opštine nađe mogućnost da Kolubara građevinar ili neko asfaltira prostor ispred.